Godišnji horoskop za Vodolije za 2021. godinu. Posao. Poslovne mogućnosti se podižu na kvadrat. Spremite se za poslovnu avanturu koju nećete zaboraviti. Vi ste sada glavna zvezda Zodijaka jer se čak dve bitne planete useljavaju u vaš znak. Saturn i Jupiter će poboljšati i popraviti vaše poslovno stanje. Očekuju vas stabilniji poslovi. Finansije bi trebalo da se povećaju i takođe stabilizuju. Nemojte očekivati preteranu stabilizaciju, ipak je Uran u vašem polju novca i načina zarade do 2026. godine. Možete imati povremene, iznenadne troškove koji neće biti mali. Nastupajući period neće vam dati mnogo odmora. Nikako se nećete prepustiti dosadi i mirnim tokovima poslovanja. Ovo je godina u kojoj možete brendirati sebe ili svoj posao. Samoprezentacija je na maksimumu. Iskoristite to i pamtite ovu godinu kao skok u karijeri. Biće izazova i neće biti lako. Svaki korak koji budete napravili ove godine neće vas vraćati unazad. Vaši najbolji meseci su maj i novembar jer ste tada na finansijskom maksimumu. Za vreme retrogradnog hoda Saturna od 23. maja do 11. oktobra možete imati mali zastoj u karijeri. Takođe i prihodi mogu da variraju u tom periodu. Ljubav. U ovoj godini neće vam biti ni malo dosadno. Čekaju vas druženja, kretanja i novi prijatelji. Slobodne Vodolije mogu ući u veoma romantičan period. Zanimljivi ljudi će oplemeniti vaše dane tokom ove godine. Jul i septembar su odlični periodi za ljubav. Budite spremni da dočekate ljubav koja može biti dugoročna. Zvezde kažu da se možete i obavezati na večnu ljubav. Transitni Saturn i Jupiter u vašem prvom polju prirodnog horoskopa jačaju vam samopouzdanje. Zato se možete fokusirati na sebe i svoje prohteve u ljubavi. Nemojte biti previše ozbiljni i sumorni jer vam to neće doneti ono što želite. Zdravlje. Relaksacija je uslov za dobro zdravlje. Nemojte podcenjivati signale koje vam telo šalje.